za 5 minuta. Nemoj da bežiš, ne budi dete, samo ću skočiti preko puta da kupim piće i cigarete. Dolazim za 5 minuta, evo ti novine, nešto pronađi. Ploče su tamo, levo u sobi, ja trčim dole, samo se snađi. Ne boj se, neću ti ništa, treba mi rame za plakanje, treba mi sklonište od buke, treba mi muzika, istisak ruke. Dolazim za 5 minuta, nemoj da bežiš, ne budi dete, samo ću skočiti preko puta da kupim piće i cigarete. Dolazim za 5 minuta, molim te ostani gde si, isključi telefon, zaključaj vrata, treba mi ljubav, a ti to jesi. Ne boj se, neću ti ništa, treba mi rame za plakanje, treba mi sklonište od buke, treba mi muzika, istisak ruke. Ne boj se, neću ti ništa, treba mi rame za plakanje, treba mi sklonište od buke, treba mi muzika, istisak ruke. Svaka čast, Alex. Ja nemam reči, bravo majstore, bravo. Ja nemam reči, ali imali žiri? Svi ćemo pa nešto kažem. Ja sam htjela samo da kažem, Aleksa, pronašao si svoj fazon definitivno po meni, i to baš uz gitaru, i to baš ovu vrstu muzike najbolje ti leži do sada, ne zato što volim ovu pesmu, nego zato što si stvarno super bijet. Hvala. Aleksa, ja ću samo dodati, evo, prilike ukoliko generacije 5 ponovo traži nekog novog pevača, mislim da si prvi na spisku, da te dobiju. Odlično. Podigao se atmosfera i nastup je bio ok. Slažem se sa mojim koleginicama. Hvala vam. Hvala. Aleksa odlazi preko puta.